Sí, jefe, jefe. Je može dva čaja? Od toplih napitaka imamo samo kuvanu vinu i kuvanu rakiju. Čaja nemate? Nema. Onda kafu? Jer ja govorim srpski. Kuvanu vinu i kuvanu rakiju. Hoćeš Coca-Cola? Od bezalkohola imamo samo jupi i Coca-Cola. Sok od borovice. A čovjek ti kaže lepo da nema, ima samo... Jupi i Coca-Cola. Dobro bi jedan čaj. E, ja se stvarno moram. Saša, kako ću je samo da popođu? Mladen, ljudi su u tvojim godinama dizali revolucije, umirali, razili decu, a tebe se samo traži da izdržiš jedno prepodne sa mnom. Razmišljaj malo o sebi, budi sama sa sobom, to radi na primjer.